Saveta žena Zaharina i krila se 5 mjeseci govoreći, tako mi učini Gospodu danem, kada se smilova da skine s mene sramotu među ljudima. A posle 6 mjeseci posla Bog anđela Gavrila u grad Galilejski po imenu Nazaret, djevojci isprošenoj za muža po imenu Josipa iz doma Davidova, djevojci bješe ime Marija, i ušavši k njoj anđeo reče, radoj se blagodatna, Gospod je s tobom, blagoslovena si ti među ženama. A ona vidjevši ga zbuni se od reči njegove mišljaše, kakav bi ovo bio pozdrav, i reče joj anđel, ne boj se Marija, jer si našla milost u Boga, i evo začećeš i rodit ćeš sina, i nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti veliki, zvaće se Sin Svevišnjega, i daće mu Gospod presto Davida oca njegova, i carovat će na domom Jakovljevim vavijek, i carstvu njegovu neće biti kraja. A Marija reče anđelu, kako će to biti kad ja ne znam za muža? I odgovori anđel i reče joj, Duh Sveti sići će na tebe, i sila Svevišnjega osjenit će te, zato je ono što će se roditi bit će sveto, i zvaće se Sin Božji. I eto Jelisaveta tvoje rođaka, i ona zače sina u starosti svojoj, i ovo je 6. mjesec njoj koju zovu nerotkinjom, jer u Boga je sve moguće što reče. Na to Marija reče, evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj.